Dobar dan. Ne, ne, ja samo da ih pozdravim. Dobar dan. I dajem reč. Gojgić. Uzimam posao. A ona će meni dati posao. Dobar dan. Hvala vam što ste došli. Razmišljala sam kako je ovo već postalo neka vrsta tradicionalnog okupljanja. Već više izbornih ciklusa, a imamo ih dosta često. Dan, dva posle izbora, mnogi ste navikli da se okupimo na okruglom stolu koji uvek upriliči Fondacija Centar za demokratiju uz podršku Fondacije Friedrich Ebert i svaki put posle izbora pitamo vas isto. Kuda ide Srbija? Pozivamo vas da date ocene izbornog ciklusa koji ovaj put bio održan, imali smo ga na sva tri nivoa. Šta su doneli izbori? Jasno je i danas pobedu koalicije oko Srpske napredne stranke, povratak nekih starih političkih stranaka u parlament, ulazak novih snaga. Kakav će biti raspored snaga, ko bi s kim mogao, ko s kim nikako neće i šta od toga imaju građani? Da li je postignuta ta stabilnost i podrška za nastavak reformskog procesa i evropskih integracija, što je bilo navođeno kao jedan od razloga za raspisivanje vanrednih izbora? Da li je postignuta stabilnost u društvu, što je bilo navođeno kao drugi razlog? I u jednoj rečenici, kuda ide Srbija posle 24. aprila? Kao i uvek, najprije će vam se obratiti profesor Dragoljub Mićunović, a potom i uvodničarka gospođa Vesna Pešić. Naravno, molim vas i pozivam vas da se odmah prijavite za učešće u diskusiji. Mi ovde imamo demokratski princip da se reč daje onim redosledom kojim se prijavljujete i moram da vam skrenem pažnju da zbog obaveza učesnika imamo danas molbu da završimo u 15:02. Tako da svi oni koji su mislili da se prijave u 20:02, ja ih sada pozivam da to učine odmah. Hvala gospodine Lutovac, vi ćete biti prvi učesnik posle Vesne Pešić profesora, izvolite. Još jednom dobar dan. Dobar dan. Ovo je uobičajena rasprava nakon izbora. Imamo jedan zanimljiv fenomen, da izbori više nisu svake četvrte godine, nego izgleda svake druge godine. I u tome možemo da nagađamo o čemu se upravo radi. Da li u ubrzanju upoznavanja narodne volje, pa će tih izbora biti sve više, možda i pređemo i na godišnji nivo, ili se radi o nečem drugom, o čemu je Monteskije skrenuo pažnju govoreći o demokratiji, a to je da u prirodi vlasti jeste da se sužava. Ono što na prvi pogled postaje jasno, da se od 12. godine vlast počinje da se sužava i skuplja oko jednog čoveka. To je u principu nešto što je suprotno demokratiji, jer još Herodot je demokratiju definisao kao vladavinu suprotnu vladavini jednog čoveka. Dakle, prvo je bio potpredsednik, potom smo imali izbore da bi bio predsednik vlade, a na kraju smo imali još jedne izbore da bi se to na neki način potvrdilo. To je jedna slika koju možemo da vidimo. Drugi problem je kuda ide Srbija. Naravno, teško je zaobići mitsko vreme čak i kod ozbiljnih velikih naroda, a pogotovo kod manjih koji se jako brinu da bi nekako našli mesto na istorijskoj sceni. To mitsko vreme podrazumeva sledeće: da se dimenzije polako vremenske gube i da se jednostavno vraća uvek na početak. Ono što je u ovim izborima bilo zanimljivo i što je sada zanimljivo, da se mi u rasporedu političkih snaga
i u provlađujućim vrednostima nalazimo ponovo negde na početku 90. godina. Onda se postavlja pitanje da li smo mi napredovali ovih 25 godina ili smo samo završili jedan krug. Šta je to što taj krug ovako mami i priziva da se uvek vratimo tamo na neki početak? Izbori su bili pre dva dana, previše je to kratko vreme da bi mogli da izanaliziramo bilo šta, ali nemamo mnogo čega novog. Imamo pojačanje manipulacije, dakle jedno carovanje populizma i apsolutno nastojanje da se sva pažnja i sva vlast prigrabi. Ono što mene brine u takvim situacijama nije želja za moć. Koliko to što ta želja za moć i kad stekne moć, onda ona steče i bogatstvo i vlada nad ostalima. Zato je veoma važno u ovom trenutku da vidimo kakve ima resurse Srbija, da li ta cela priča o evropskom putu, demokratskim reformama i tako dalje, ima smisla ili se radi o jednoj pukoj restauraciji i jednoj velikoj manipulaciji. Dakle, na to pitanje možemo da odgovorimo na osnovu prvih utisaka, bez ambicije i u svesti da možda i pogrešimo. Ali, evo, mi smo zato ovde jedan demokratski forum da o tome raspravljamo. Smatrali smo da jedna ličnost koja je vrlo prisutna u našem javnom i političkom životu, a nije partijski disciplinovana ili pripadnošću određena, da uvodno slovo, a onda ćemo nastaviti debatu. Hvala vam. Pa, dobro, hvala vam. Evo, ja ću pokušati da odgovorim na ova pitanja koje je i novinarka Ljubica Gojgić postavila, a mi ću već otvorio nekakva pitanja. Znači, ja bih se prvo osvrnula na same ove izbore, znači ocenu ovih izbora. Pre toga bih pomenula da mi moramo da gledamo i ove izbore i ovo što će se dešavati u jednom kontekstu da Srbija je u slobodnom padu ka zaostalosti. Znači, ona gubi nivo, civilizacijski nivo i kapacitete gotovo na svim nivoima. I taj proces zaostajanja i pada Srbije u zaostalost, čak da bude poslednji u regionu, ja recimo ne mogu da se sećam kad je Crna Gora imala veće plate od Srbije. Ili takve neke države. Znači, taj pad u zaostalost se nije, nema izgleda da će se to zaustaviti ni ovim izborima. I mislim da je to strašno dramatično, zato što moje iskustvo iz nekih zemalja koje su zaostale, recimo tamo gde sam ja bila ambasador u Gvatemali, u Meksiku, u tim latinoameričkim državama, kad se padne do jednog stvarno apsolutno zaostalosti, ne da si u razvoju, nego u zaostajanju, i kad podeš naglo da zaostaješ, strahovito je teško se političkim sredstvima i uopšte bilo kakvim sredstvima će izvući, zato što apsolutno sve postaje problem. Znači, nije to samo ekonomija da je nama problem, nego sve postaje problem. Obrazovanje je potpuno trulo, zdravstvo je trulo, ne možemo niko ni jaja da prodajemo, ne možemo ni... Znači, apsolutno nismo više u kapacitetu da bilo šta uhvatimo, bilo kakav voz za dalje napredak. Znači, taj moja osjećaj tog tonjenja Srbije je nešto što je dramatično. Ovi izbori, naravno, nisu referirali na tu temu, niti su pokazali koji putem i kako bi se mogli iz toga izaći. Evo zbog čega. Prvo, mi moramo da se suočimo s tim da su to bili ponovni vanredni izbori. Zašto vanredni izbori? I ovi vanredni izbori, evo, i neka su vanredni, znači drugi put predsjednik vlade u Srbiji daje ostavku da bi se raspisali, znači da praktično dao ostavku, napustio to mesto, da bi se ponovo kandidovao i da bi ponovo zauzeo isto to mesto. Nema drugog razloga, nema nikakve teme. Ovi izbori su imali nekoliko ispraznih parola, recimo kao, na primer, budućnost umesto prošlosti, ujedinjeni možemo sve, ali teme oko čega su ovi izbori, šta su prioriteti za naredni period, da li je bilo jedne jedine debate o tim prioritetima,
Da li se uopšte raspravljalo o problemima, bar onim ključnim problemima u Srbiji danas? Nije bilo nikakve rasprave. Znači, bilo je to tandrkanje tim lažnim tim sloganima, a da se ni u jednu temu koja bi sa bilo koje strane mogla da se registruje kao prioritet, da se izađe sa programom i da kaže evo ovo su teme i da se naglasi kojim putem će dalje Srbije ići. Tako da, kad se to pitanje postavi, preko ovih izbora teme nije bilo, debate nije bilo, prioriteta nema, ispostavilo se da baš kao i prošli put mi u stvari saznajemo šta će da se dešava tek kad prođu izbori, kad se dobije vlast, onda se kaže šta će da se radi. Tako, recimo, 2014. godine, a Aleksandar Vučić je isto imao svoju ogromnu kampanju, sličnu ovoj, ali je najavljivao nekakve reforme, sve snagom u reforme i svi snagama, pa taj kuni, pa šta znam. Međutim, ovog puta čak i to je izostalo, a onda nije unapred rekao smanjit ću recimo penzije i plate, uradit ću to, evo, zbog toga i toga, znači nije on najavio ništa unapred. Tako da, pošto ni sada, ako gledamo prethodno iskustvo, nema najave ni prioriteta, ni šta će se događati kad ponovo zauzme to mesto, onda izgledamo ako nekako ovce na klanje. Šta on posle izbora smisli, mi smo glasali, ali šta će se desiti, zaista ne znamo. A naravno, možemo tu da fraziramo da će se održati, s obzirom da je Vučić dobio većinu u parlamentu od 131 poslanika, ja ću to oceniti posle te rezultate. Znači, jako možemo da pretpostavimo da će on nastaviti, kad je reč o spoljnoj politici i o položaju Srbije, otprilike isti način laviranja između Rusije i Evropske unije i taljiganje ka Evropskoj uniji, koja manje više i do sada je služila kao nekakva forma preko koje on dobija zapadnu podršku, a da istovremeno prema unutrašnjim indikatorima i standardima nema nikakvog unapređenja, čak naprotiv, pad u svakom pogledu, znači kad je reč o institucijama, kad je reč o demokratiji, kad je reč o medijima, kad je reč o napredovanju planu, ekonomskom planu, bilo čemu drugome, znači tu apsolutno nema nikakvog napretka koji bi moglo da kaže pa jeste, Srbija je napredovala u svim standardima, povećala svoje kapacitete, ne samo demokratske, nego svoje kapacitete u obrazovanju, u mnogim drugim oblastima, pa se prema tome približava razvijenom svetu, da li će da uđe u Evropsku uniju, ne, ali ona se približava tome. Moja je ocena da se ona tome uopšte ne približava, da ona i dalje ide na onu drugu negativnu stranu, tako da ovi izbori, kažem, samo to verifikuju. Drugo, zaista, kad treba da ocenimo kako su ti izbori bili, niko ne može da kaže da su ti izbori bili fair i pošteni. A tu je bila jedna apsolutna demonstracija moći, i to, naravno, medijske moći, gde je Vučić bio od ujutru do uveče na televizijama, gde tu nikakve ravnopravnosti nije bilo između pojedinih stranaka. Tamo se on uglavnom čuo, znači, po nekom normalnom reprezentovanju, nekakvoj demokratskoj atmosferi, apsolutno nije moglo biti reći. Drugo, to je bila jedna demonstracija i finansijske moći koja je dominirala ogromnim parama koja je ta stranka raspolagala u odnosu manje više na sve druge stranke, znači ta finansijska moć. Drugo, ti izbori su bili dobijeni i pre nego što su započeli, pre nego što je počeo sam proces, tu nije bila ostavljena ni jedna jedina šupljina, sve je bilo pokriveno i to mesecima unapred. Ja mislim da se apsolutno ništa u zemlji nije radilo, nego su se pokrivale sve moguće rupice da se sve... Pogledajte samo Vračar, tu su čak formirane niz lažnih stranaka koje su trebalo, niz ruskih stranaka, a na kraju je došlo i do tih falsifikovanja potpisa. Ali ako pogledate samo jedan detalj, ako uzmete simbolički koliko je bilo Vučiću stalo da sruši takozvane demokratske snage, demokratsku opoziciju, ono što smo mi nekada zvali, a danas to imamo samo u nekim sad već u fazi preživljavanja, možete da vidite da je bilo strašno važno osvojiti Vračar, tako da se meseci radilo na tome, ja znam i moja sestra stanuje tamo, to su takve ponude bile, i za krećenje, i za ovo, i socijalni, i lekari, i šta se tamo nije radilo, mislim, kupovani su glasovi, a onda čak je do te mere išlo se u perverziju da je osnivao određene grupe građana koje su suprotne
njemu samom onome što zastupa. Vi znate da Vučić ima gotovo obsesiju Beograda na sa Beogradom na vodi, da to njega ne izgleda njegova zaista obsesija, a to neću o tome, ali e sad, iako je to njegova obsesija, on formira grupu građana koja kaže ne Beogradu na vodi, upotrebljava patkicu, ono što je simbol jedne nevladine organizacije koja se vrlo vjerodostojno zalagala, argumentovano protiv tog projekta. Znači, on je suprotan projekat sebi napravio da bi zamaglio to, da bi navukao neke građane na Vračaru koji su protiv Beograda na vodi dobije. Druga jedna velika podvala je kad je reč o spomeniku Pekiću. Samo sam htjela da pokaže koliko je to bilo daleko sežno i unapred planirano da se dobiju ovi izbori. Znači, Pekić je umro 92. godine. 93. godine osnovan fond, gdje je bila direktor tog fonda njegova žena, sa akademicima Palavestrom i drugima koji su bili članovi tog fonda. Međutim, i naravno, to su učinilo dosta, i ulica, i bista, što se moglo. Međutim, u oktobru mesecu, znači prošle godine, 2015. godine, formira Vesić u gradskoj skupštini fondaciju Pekić, gase onaj fond, direktorka žena prelazi u fondaciju i oni na brzaka podižu neki spomenik koji ne otvara Vučić. Hoću da kažem da je apsolutno su sve karte unapred bile planirane da se odnese i te simboličke pobjede kao što je Vračar, kao što su te centralne beogradske opštine, ali drugo. Znači, to je bilo odrađeno unapred i u pogledu medija, u pogledu svega, tako ne bi vas oko toga zadržavala zato što možete i vi sami da mogli sami to da vidite i da će mnogi još mnogo intenzivnije dodati u čemu je problem. Znači, ono što bih ja htjela da naglasim kao jedan sistemski paradoks, to je da je cijela ta kampanja nije imala temu, nego je tema bila sam Vučić. Znači, i to je po mojom mišljenju veoma opasno, zato što ovo nisu bili izbori ni na jednom nivou za bilo kakav inokosni organ, znači nije bilo predsjedničkih izbora, ne na pojedine svrčite izbore, nego su bili lokalni, svi su to, da mi se kaže, parlamentarni izbori na svim nivoima. Međutim, on je sve te izbore praktično sveo na plebiscit, tako da umjesto predstavničke demokratije ona se zamenjuje plebiscitom. I sam je Vučić na kraju kraja rekao da je to referendum o njemu, jer on je bio protivnik na svim nivoima. Znači, i u najmanjoj opštini, u najvećoj opštini, znači, on je svuda bio protivnik svima ostalima, tako da zaista izgledalo ili ličilo ili je hteo da to izgleda kao referendum o njemu lično, znači, i pitanje da li je on taj ili nije on taj. Znači, glasalo se praktično o njemu. To je moj utisak, pogotovo što nije bilo rasprave ni o jednoj važnoj temi, pa čak ni on nije raspravljao ni o jednoj važnoj temi. Znači, ako nemate raspravu koja treba u stvari da nas približi reprezentovanju sada društva i stranaka u parlamentu, da vidimo različita stanovišta tih stranaka povodom prioritetnih pitanja, pošto to nismo čuli, onda ja mislim da se zaista može konstatovati da je to bilo neka vrsta referenduma za i protiv Vučića. E, daj mi više o tome. Samo bih još dodala jednu rečenicu na to da posmatrači iz zapadne zemlje koje su posmatrale izbore i ranije i pre toga su rekle da ne očekuju u Srbiji da će biti fer i pošteni izbori. Znači, to je još jedan pad. Znači, otvoreno su to rekli i ambasadori koji ovdje rade nisu to očekivali. Oni su izgleda postavili samo jedan jedini uslov i to se sada zove kredibilitet. To znači da na samom izbornom mestu ne kradeš. Da to bude jedan jedini uslov i da će, ako bude kredibilno, kad ne bude kralo na samim izbornim mestima, priznati te izbore, a da su fer, pošteni i demokratski, da to uopšte od Srbije ne očekuju. I taj nizak nivo očekivanja uopšte od Srbije, meni deluje nekako, mislim, uvredljivo. Znači, eto, mi smo neki Indijanci, tamo divljaci sa Balkana, gdje se više ne očekuje da izbori budu fer i pošteni. E sad, kad pogledamo šta smo dobili na ovim izborima, ima određenih promjena, može da se gleda manje ili više optimistično, zavisno od ko gleda kako na stvari i ko o tome govori. Jasno je da kad se pogledaju ovi procenti, znači ko je kako prošao na ovim izborima, onda se
jasno uočava i ono što se moglo i očekivati, da će se Vučićeva stranka i njegov broj mandata suziti, zato što se i očekivalo, a i pokazalo se, da će ući veći broj stranaka u parlament. Iako je možda u tim predviđanjima bilo prenaglašena pobjeda Vučića u procentima, verovatno da je ta veća izlaznost dovela do toga da iako on ima isti broj ili veći broj glasova, da je u stvari dobio manje poslanika, znači on sada ima jednu relativno tanku već činu od 131 poslanik, a onda imate i to da je on svojim koalicijnim partnerima dao dosta visoke poene, recimo PUPS ima, ne znam, 6, ne znam, Ljajić 6, tako da kad se svede ono što su njegovi poslanici, to je samo 97. Znači, to je očigledno sužavanje te dominacije u parlamentu, što naravno ne znači da će se ta dominacija imala ni smanjiti u životu, to zaista ne predviđeno, ako govorim samo o ovome što se dogodilo. Znači, mislim da je to pozitivno i sad kad se pogledaju ti smanjeni rezultati, onda je potpuno jasno da su ovi vanredni izbori bili raspisani da se uhvati jedno prolazno vreme Vučića u padanju. Znači da ga uhvati kad još uvijek ima većinu i da je on procenio da ne može da sačeka 2018. godinu i da tu očekuje pobedu, nego to prolazno vreme posle dve godine da se vidi taj pad i da se tu uzme ta većina i da se produži mandat, ono će smo već pričali i da to bila glavna intencija ovih vanrednih izbora. E sad, ono što je generalna ocena i konačno za ovih 4 godine, ako pogledate kojim vrednostnim sistemom, čime je pravljena ta vrednostna infrastruktura za ovih poslednjih 4 godine, onda vidite da je u stvari ta infrastruktura bila otvoreno u glavnim medijima, otvoreno proruska, što je jedan od itema, kako da kažem, item je to jedan od indikatora srpskog nacionalizma i da je, naravno, Rusija je ta koja će nas zaštititi, sačuvati Kosovo, čuvati Republiku Srpsku, znači ništa se intenzivirao se, kako da kažem, ta nacionalistička infrastruktura u jednom javnom diskursu, pa i svi njegovi savjetnici i analitičari uglavnom su bili na toj liniji, izuzev nekih izuzetaka koji su bili na nekoj drugoj, na levičarskoj, na nekoj drugoj strani, ali uglavnom su svi bili na toj strani. Znači, 4 godine je pumpana u stvari ta varijanta i sada mi smo i dobili na ovim izborima da je Šešeljeva stranka ušla u parlament i to su te glavne promene. Znači, dok je prethodni parlament nije imao ni jednu stranku koja je bila formalno gledano antievropska, znači sada imamo u parlamentu veliko pojačanje upravo na toj strani. Znači, s jedne strane to je Šešeljeva, ultranacionalistička stranka, drugo su Dveri, DSS i Dveri, koji također pripadaju toj ultranacionalnoj strani, a i sam Vučić koji tome pripada. Drugo, on je i svoju stranku predstavio na ovim izborima poslanicima koji su bili, kako da kažem, predstavnici svega i svačega. Prosto kao da je sve opcije teo da ima na listi, pa onda imate i ovog, ja ga tako zovem, KGB-ovca Nenada Popovića, koji je dobio 4 mandata s time da dobije možda i ministarsko mesto, gde ćete sada imati bukvalno nekakve ruske poslanike u samoj skupštini i pojačanje sa te strane. Tako da ova priča o Evropskoj uniji, da će do 2020. godine tamo da stignemo, to je jedna potpuno prazna priča i ja mislim da je ovaj zaokret dosta jasan i da je to moj glavni zaključak ovim izborima, da je nacionalistička, ultranacionalistička, proruska strana dobila pojačanje, a Vučić bi sada trebalo i dalje da bude taj koji će u sredini da tu igra nekako i da drži jednu i drugu stranu. Znači, što se tiče te spoljne politike, ne predviđa se nikom. Da, to sam zaboravila. Imate čak i neko ko je za NATO u njegovoj stranci, znači on može da igra nekako sa svim kartama i tako je formirao i svoje poslanike. Međutim, sa ove druge strane, tu zaista je, po mojom mišljenju, dosta ohrabrujuće i to niko nije predviđao da će od
četiri, da kažemo, zaista sada sa svim uslovno demokratske opozicije ili građanske opozicije, kako mi to podrazumevamo, da ne bismo tražili neki bolji termin, tu su bile četiri grupacije, znači pokret Levice Borka Stefanovića, Dosta je bilo Radulovića, kao dve pominjem novije stranke, Radulović je već postojao, ovo je tek bila osnovana, i dve tako da kažem, starije petooktobarske stranke, to je bila koalicija SDS-a Borisa Tadića, Čanka i Čede i naravno Demokratska stranka sa svojim koalicijnim partnerima. Znači, kad se to pogleda, zaista čini mi se da niko nije predviđao da će tri stranke sa te strane da pređu cenzus. To nije izgledalo mnogo verovatno, bar prema istraživanjima koje sam ja pratila, da će tri opcije da pređu cenzus. Naravno, Borko nije imao šanse, on je vrlo kasno bio formiran, tako da se to znalo da ta opcija nema šanse, ali ove tri opcije su uspjele da uđu u Skupštinu i vidim da je sam Vučić začuđen, rekao, ovo je nešto čudo se dogodilo, da su ovi svi prešli cenzus. E sad, sa te strane možemo da kažemo ovako, da stare demokratske stranke, u stvari to je Demokratska stranka koju sada vodi Boris Čeda, to su sve ljudi iz Demokratske stranke, isto ove druge strane, znači ona koja je zadržala staro ime Demokratska stranka ili originalna Demokratska stranka, da je ona također pokazala da je u velikoj krizi i da ona nije uspela da pronađe jednu novu artikulaciju u jednom novom vremenu. Ja bih samo jednu reč dodala na to, jer to je zaista posebna tema, da ona nije uspela da same sebe integriše, da iznutra postigne jedan nivo organizovanosti i kohezivnosti, da zatim nije uspjela da se prilagodi vremenu ako je parlament bio pritisnut Babićem i raznim Rističevićem i tako dalje i da se tu nije moglo uraditi, ali nekada kad setim opozicija imala jako mnogo van parlamentarnih aktivnosti i debata. Ako nema debata i nije moguće debatirati u Skupštini, moguće debatirati na raznim drugim mestima, okupljati građane i voditi sa njima rasprave i meni je jako nedostajalo što zaista nije bilo nikakvih rasprava, ni o čemu, niti je bilo nekakvih čak skupova i po Beogradu, što je bilo 2014. godine, da pozovu i goste Demokratska stranka pa da razgovaramo o nečemu. Znači tih parlamentarnih aktivnosti, ono što bi stranke praktično trebalo da rade i gde bi trebali da budu u kontaktima sa građanima, da to oslušu, to je jednostavno izostalo, a da ne govorim o tim drugim organizacijalnim i liderskim i drugim problemima. Znači, ona je na neki način ispostavila se da ta petooktobarska ili da kažemo iz 90. godina demokratska opozicija uspjela da preživi, ali možda bi mogla imati i budućnost, jedino ukoliko se potpuno prilagodi i novom vremenu, novim sredstvima, novoj vrsti organizacije, znači jednostavno ukoliko i sama uhvati kontakt sa vremenom. Svakako da je najveće iznenađenje izbora ili, kako da kažem, uspeh Dosta je bilo, to je pokret Saše Radulovića, koji je bio bivši ministar u vladi Vučićevoj, koji je zaista napravio veliki skok i koji je ušao u parlament, ima jednak broj poslanika kao i Demokratska stranka. Znači, sa te strane gledalo, tu možda može na tom polju bi nešto moglo da se gradi novo, bilo da se jedni pokušaju transformisati, bilo ove novi koji su se pojavili, da oni budu glavne zvezde u budućnosti u borbi protiv ovakvog režima, ja to sad ne mogu da predvidim, ali u svakom slučaju mislim da to mogu pozitivno da ocenim, da su sve te tri grupe izašle, mada to nije bog za šta, to kad se pogledate ukupno, verovatno negde oko 17% u procentima u parlamentu, ali sve u svemu taj brod se, po ovom mišljenju, jako navio na tu desnu stranu, a ova strana ipak ostaje u principu oslabljena i nema ravnoteže, ako se uzme i sam Vučić koji je dobio ovoliko glasova i njegove partneri, znači ravnoteže bar toliko između nekakve, kako da kažem, demokratije Evrope i zapada i ovog drugog krila, znači proruskog, pronacionalističkog, konzervativnog, zaostalog, znači tu je nagnuto više na ovu desnu stranu. Eto, ja ne bih više dalje
da li je tu ima stabilnosti, da li će biti stabilnosti, da li će sve u svemu, i da zaključim, ne verujem da će biti nekakve veće promene i sa vladom koja bude formirana, da će se u stvari nastaviti ono što je verovatno započeno sa Međunarodnim monetarnim fondom, da će ta politika biti nastavljena i da će biti nastavljena i ovaj trend koji kaže da postoji već duže vremena, trend zaostajanja i propadanja Srbije. Hvala. Hvala uvodničarki Vesni Pešić. Naravno, otvaram sada diskusiju, pozivam vas da se prijavite za učešće i razgovor otvara, ovaj deo razgovora otvara Zoran Lutovac. Ja uvek iskoristim priliku da vam ubacim neko spoljnopolitičko pitanje, zato što znam da to sve pratite i ono što je Vesna govorila dalo mi je inspiraciju da citiram nešto što sam pročitala jutros u štampi. Reakcija te Evrope i tih suseda na izbore u Srbiji razlikuje se malo od doživljaja nekih od nas. Tokom jučerašnjeg dana mnogi su se evropski zvaničnici utrkivali da na Twitteru ili u telegramima čestitaju na pobedi. State Department kaže izbori u skladu sa zakonom, čestita građanima Srbije. Johannes Hahn upućuje ličnu čestitku starom novom premijeru Vučiću, Sebastian Kurz takođe. Viktor Orban na neki način učestvovao i u kampanji Srpske napredne stranke, a zanimljivo je kako nas vide komšije iz Slovenije. Ljubljansko delo premijera Vučića naziva Kralj Aleksandar i kaže bit će apsolutni politički vladar u naredne 4 godine, bez obzira na to kakvu koaliciju formira, a rušenje sistema koji je postavio svakim danom bit će sve teže. Izvolite, gospodine Lutovac. Samo izvinite, samo da kažem. Ovo što je rekla Ljubica, ja o tome nisam ni govorila zato što te komplimente mi neprekido dobijamo. Ne vidim zašto ih sad ne bismo dobili, zato što mi neprekido slušamo da Srbija napreduje ogromnim i džinovskim koracima, da smo, ne znam, reforme su nam odlične. Znači, ti komplimenti od Kurca, od svih tih ljudi, neprekido zaista postoje. I zašto bi sad izostali u ovom prilikom, ako nije bio nekakav baš veći skandal, nego su ovaj kredibilitet, tu smo položili ispit. Zato mislim, to nije ništa novo. Ja ipak vidim nešto novo. Vidim nešto novo što su na prošlim izborima čestitali pobedu Vučiću pre nego što su zatvorena biračka mesta. Ovaj put su sačekali da se zatvore biračka mesta, pa su mu čestitali i u tome je razlika. Inače, potpuno se slažem s ovim što je Vesna rekla. Njih savršeno interesuje nekoliko stvari, da se on drži zacrtanog kursa prema Evropskoj uniji, bez obzira koliko taj kurs bio čvrst, koliko bio iskren. Druga stvar, stabilnost u regionu. I treća stvar, sprovođenje reformi bez obzira na cenu. E, a to su stvari koje nas interesuju. Ako je cena za reforme smanjenje plata i penzija, opozicija kaže da može i drugčije i nudi drugčija rešenja. Stabilnost regiona je takođe veoma bitna i tu niko ne spori niti dovodi u pitanje, ali ta stabilnost regiona se zasniva na veoma čudnim okolnostima, da se malo pa uručuju note protestne. Što se tiče evropskog kursa, taj evropski kurs, ja bih voleo da istraživači javnog mnenja ne uzimaju zdravo za gotovo to opredelenje za Evropsku uniju kao čvrsto, gotovo i onakvim kakvim vole da ga predstave i međunarodni zvaničnici, nego da se svi zajedno zapitamo kako je moguće da stranka koja ima toliku većinu istovremeno pada podrška i poverenje u Evropsku uniju. Da li njeni birači to opredeljenje za Evropsku uniju prosto jednostavno vide kao taktički potez? I druga stvar, nisam video da je neko od istraživača, a voleo bih to da vidim, postavio pitanje da li bi glasali za SNS i kada ne bi hteo u Evropsku uniju. Da li bi imali lošiji rezultat? Ili možda isti? Ili možda čak bolji? Ja na to nisam video odgovor. Prema tome, ta činjenica da je stranka koja je proevropska dobija sve jaču i veću podršku,
a da istovremeno njeni funkcioneri i najviši funkcioneri malo pa optužuju Evropsku uniju za dvostruke aršine, za pritiske. I treća stvar, da pristalice tih stranaka, kad pogledate strukturu oni koji su za Evropsku uniju, uopšte to nije tako čvrsta podrška kao što se predstavlja. Što se tiče pitanja koje je Vesna otvorila, tiče se pitanja zašto su uopšte raspisani izbori. Pa izbori su raspisani iz jednog ključnog razloga, ima ih nekoliko, ali ja ću ovom jednom ključnom, da bi se kupile dve godine. On je ušao svesno u kalkulaciju da će izgubiti možda mandate. On je izgubio 27 mandata, ali je dobio dve godine. To je cena koju je bio spreman da plati, jer da su izbori bili 2018. izgubio bi mnogo više mandata. I pitanje je da li bi dobio mogućnost da bude do 2020. na vlasti. Znači, cena je unapred ukalkulisana, 27 mandata nije mnogo za ono šta dobijaju. S druge strane, čak je očekivano da će dobiti manji broj u apsolutnim glasovima. Već neko prvo preliminarno sagledavanje izbornih rezultata u apsolutnim ciframa, oni su dobili 50.000 glasova više, 27 mandata manje. Zašto? Zato što nema mnogo rasutih glasova, zato što su ušle tolike liste u parlament. I zato ne čudi izjava, pomalo onako rezignirana izjava premijera koji kaže, premijera u ostavci koji kaže da je opozicija ušla pod čudnim okolnostima, da su svi ušli pod čudnim okolnostima. Koje su to čudne okolnosti? Upravo je o čudnim okolnostima. Čudne okolnosti su nepostojanje slobodnih medija, nepostojanje države vladavine prava, to su čudne okolnosti. Nepostojanje jednakih šansi da ljudi predstave svoje ideje, nepostojanje šansi da se druga opoziciona misao čuje na javnom servisu, osim u dane izborne kampanje, kada morate da delite vreme sa svim tim izmišljenim ili dopisanim strankama sa kojima, koje su dobile na čudan način podršku birača da formiraju liste. To su čudne okolnosti i to treba da menjamo. Što se tiče uspeha i neuspeha ove vlade, odnosno glavne stranke, u odnosu na to šta je vlada radila u prethodnom periodu i kako su se ponašali funkcioneri te stranke, ovo je ogroman uspeh. Iako su izgubili 27 mandata, ovo je u normalnoj državi niko ne bi mogao da ostvari ovakav uspeh sa takvim rezultatima. S druge strane, u odnosu na rezultat kakav bi bio 2018. što sam već pomenuo, to je takođe ogroman uspeh. Ono što je prividno neuspeh jeste sastav parlamenta, o čemu je i Ljubica malo pre nešto rekla, ulazak radikala u parlament. To je samo prividno neuspeh ove vlasti. U suštini, iz njihove perspektive gledano, to je jedan uspeh. Jer sad će parlament imati drugčiji sastav. Sad se tu pojavljuju radikali, Dveri, DSS, desnica, i oni dobijaju jedno desno krilo koje je snažno i koje ih postavlja u središte. Oni su sad sredina između liberalne demokratske opozicije, koja je bila jedina u prethodnom sazivu, i desnice koja se sada pojavljuje. Znači, oni se tu pojavljuju pred međunarodnim sagovornicima koji tako pozdravljaju njegovu pobedu kao partner koga još više treba podržati. Evo, da ne bih mnogo dužio, s druge strane, ako je ovo bio referendum o njemu, o čemu je Vesna govorila, onda je on na tom referendumu, na kojem je izašlo 50 i nešto procenata ljudi, dobio manje od 50%. A znamo šta je referendum i kako se meri. Na njegovoj listi je bili su sledeći lideri sa svojim strankama: Ljajić, Vulin, Velja Ilić, Nenad Popović, Vuk Drašković, Marijan Rističević, PUPS. Znači, ta priča da je on sam dobio ili njegova stranka sama dobila, pobrojite koliko je to stranaka i koliko je to budućih ustupaka, bilo u pogledu mandata, bilo u pogledu direktorskih mesta, bilo u pogledu nekih drugih davanja. I što se tiče
što se tiče pouka posle ovih izbora, ono što nam ostaje, na što upozoravaju i strani mediji, mada ne tako u prvi plan kao priča o tome da je pobedila proevropska struja, jeste taj strah od jačanja autoritarizma. I to je ono što treba da zabrine i opozicione stranke i građane i čime treba da se pozabave same opozicione stranke. Neophodno je najprije da se suoče sa sobstvenim slabostima, sa demokratizacijom unutar sobstvenih organizacija, kadrovskim osveženjima i nekim promenama u političkom društvenom sistemu. Recimo, profesionalizacija RIK-a. Vi ste imali juče, dan posle izbora, da je predsednik RIK-a bio na sednici predsedništva najjače stranke. Tako bar, ja se ograđujem, tako sam pročitao na društvenim mrežama. Profesionalizacija RIK-a bi tim pre bila neophodna. S druge strane, razmišljati o tome, ako mi na listama imamo takve ljude za koje nikad ne bi glasali, ali ipak glasamo za liste, razmislimo malo o većinskom sistemu i o glasanju za ljude. Kome ne odgovara da se to postavi? To je jedna od ideja. Ne bih da više uzurpiram vreme, ako kasnije bude prilike. Hvala. Sljedeći prijavljeni su Milan Kovačević, Stevica Deđanski i Zoran Stojiljković. Gospodine Kovačeviću, mi smo juče ili preključe čuli i ponovljeno obećanje, ako govorimo o predizbornim izbornim obećanjima, rast privredni 2% minimum ove godine, sljedeće godine 3%, više nikada neće biti smanjivanja plata i penzije. Koliko je to bilo od uticaja za opredeljivanje građana? Pa mi nismo nikada od nijedne vlasti imali prognozu pada, mi smo u prošlosti mnogo više padali nego ustajali i nego se popravljali. Ja bih vas podsjetio da su i mediji najavljivaju da će ekonomske teme biti najvažnije za ove izbore, a sama priča o izborima je dosta zakasnila i nije bilo ekonomskih tema uopšte. Uopšte nije bila ekonomska tema. Nije bilo ni, ako ne vjerujemo da je ekonomska tema, kad jedan ne kaže da ako Aleksandar ne ostane na vlasti, neće biti penzije, ako to su te ekonomske teme, onda možda je nekih bilo. Ali praktično ih nije bilo. Tako da ja očekujem da će ekspoze premijera ovaj put biti vrlo drukčiji nego što je bio onaj prethodni. I slažem se ovde da jedini pravi njegov cilj je bio rizik da za dvije godine još bi loše prošao na izborima i da je važnije bilo dobiti još dvije godine, bez obzira kakav će biti sastav Skupštine. Vjerovatno je i PUPS zbog toga uzeo, vjerovatno je na razne načine pokušavao da dovoljno poslušnih ima, da bi koliko toliko očuvao ono što je započeo. Ono što mene najviše brine, što čini mi se da su ovi izbori pokazali, da su glasači skrajnuli liberalne ideje, liberalne stranke, da je autoritarizam nešto što počinje biračko tijelo da voli. To me najviše brine. No, pošto sam ja ekonomista, da kažem da je premijer na prethodnom ekspozeu imao jednu ideju da je privatizacija treba je završiti, kad se ona završi imamo privatni sektor, on mora biti lokomotiva razvoja, trebamo razoružati opšti sektor, državu, ona mnogo košta, ne daje, ne doprinosi mnogo i ovaj put se u ove dvije godine dogodilo suprotno. Mi smo ojačali, napravili smo još novih agencija, u budžetu za ovu godinu je 8% su poreski prihodi povećani. Znači, najviše su oni povećani. Znači, najviše država još više uzima i od građana i od privrede. A naravno, tu nam je svjetla budućnost da će privredni rast porasti, da ćemo zaduženost riješiti, da su već budžetu, a naduvamo budžet, pa kad ga naduvamo, onda su već deficiti se smanjuju. Tako da ja se bojim, imajući ovu stvar koju sam pomenuo, da nekako taj liberalizam je izgubio, a da je autoritarizam da će trpeljivost naroda biti potrebna u budući, a da će biti sve lakše ne ostvarivati ono što se i planira da se ostvari. Ono što kod nas sada je situacija što, nažalost, nismo ni sami svjesni da imamo najgoru ekonomiju, ne samo u regionu, nego u Europi, po većini parametara. Nezaposlenost,
minimalni počeo rast, a da li će se održati ne znamo, zatvorenost, relativno ogroman dug prema inostranstvu i tako dalje. U takvoj situaciji zaista bi trebali imati nekakvu prevagu kako da uopšte podignemo društvo. A podići jedno društvo se ne može autoritarno i bez liberalizma. Ali tu zamjeram i medijima. Mediji su najviše se bavili nekim neoliberalizmom kod nas. To jeste tema za svijet, ali za nas nije. Mi imamo mi nemamo nikakav liberalizam. Mi u ekonomiji nemamo učvrđenu svojinu, što bi vrlo važno bilo za dobre ugovore. Ugovori se ne mogu održati. Imate ogromne spise u sudovima nezavršenih ugovora jer sudovi ne reaguju. Imate vrlo malu opciju da vi nešto započnete. Kod nas nije u centru pažnje čovjek. A pričamo o preduzetništvu ovih dana, ovo je godina čak proglašena za to, ali čitavi sistem naš otežava pojedincu da se on pokaže, osim u sportovima i nekim oblastima gdje tvrdoglavost može nadvladati i loš sistem. Sad je malo možda teško ipak govoriti, ja mislim da će i vlada buduća biti nešto drugčija nego sadašnja, neminovno. Mislim da će možda se dogoditi da poneki Radulović će ponovo biti u vladi za neku novu partiju, pa će ovako razbijena opozicija možda početi malo drugčije da razmišlja. A što se tiče ekonomije, ja jedino bi još pomenuo ovaj problem što se izgleda hladi naš odnos prema Evropskoj uniji. Zašto je za nas najvažnija bila Evropska unija? Što mi imamo jedan jako loš ekonomski sistem koji ne može davati rezultate, koji obratno previše daje državi, a država tu preraspodeljuje na pogrešan način, imamo pad, ne možemo da se razvijamo, a istovremeno smo previše zaduženi, moramo to prvo vratiti pa onda biti još uspješniji. Zato je jedina nada naša bila da što prije ulazimo u Evropsku uniju, pa kad nikad ne ušli, da što brže usvajamo neke bolje elemente sistema, a manje je važno kad ćemo ući u Evropsku uniju. Jer naš ekonomski sistem prosto ne može da daje rezultate. Ja sam stalno govorio o ekonomskom sistemu, a ta se ideja može proširiti na ukupni društveni sistem, znamo kako je kultura, znamo kako je prosveta i sve ostalo, i ipak to sve se zasniva na tome što smo prezaduženi, previše uzimamo, a nemamo dovoljno da se razvijamo. Toliko hvala. Hvala najlepše. Dakle, sada Stevica Deđanski, Zoran Stojiljković, pa gospođa Snežana Šantić. Gospodine Deđanski, ne znam da li ćete se vi držati u okviru vaše ekspertize spoljnopolitičkih odnosa i da li ćete nastaviti ovoj tezi šta smo dobili, ko je ojačao evropska ili antievropska opcija u parlamentu. Ja sam mislio kratko da se obratim po tom pitanju, pošto to je bilo najavljeno kao tema, ali evo, samo kao uvod neki malo da se osvrnem na ovo što do sada što je rečeno, pa ću probati to da budem vrlo kratak, a koncizan. Mislim da rezultati izbora, pošto je i naziv skupa jeste šta nam donose rezultati izbora, mora da se sagleda situacija realno da bi došli do toga šta nam donosi i šta možemo da očekujemo. Ja ovdje do sada u izlaganju sam uglavnom video dosta ostrašćeno se govori kao da je još uvijek izborna kampanja. Kampanja je u principu prošla, rezultati su, neko je zadovoljan, neko nije. Šta ćemo da vidimo, šta će se desiti, vidjet ćemo vrlo brzo, što se kaže. Ali ovdje nekoliko stvari koje su iznesene, rečene, ja bih samo pokazao zašto mislim da je to dosta ostrašćeno. Kada se govori da, recimo, se u Srbiji vlast vrti oko jednog čovjeka, što u principu jeste činjenica, ali je činjenica da se to već godinama ili decenijama nazad ovdje dešava od Miloševića, Njiđića, Koštunice, Tadića, tako da to ništa nije novo. Znači, apsolutno se sve isto dešava. Također onda se govori nonstop da se vraćamo na neke 90. što je opet jedna priča koja se koristi u izborima. U izborima možda bi trebalo da donese rezultat, ali pokazuje se da ne donese, pa se znači uvijek vraćamo na istu priču. I govori, rečeno je ovdje, ne mogu sad da ne citiram ko je rekao, da se koristi populizam. Ja bih rekao da populisti najviše nude laka rješenja. Mi nismo nijednom momentu čuli da se govori laka rješenja. Čak smo imali sa strane opozicije, sadašnje opozicije, to je bivše opozicije, vidjet ćemo ko će sad biti opozicija, nudili su laka rješenja da će se sve rešiti vrlo brzo.
takođe neke stvari na kojima ne bi trebalo da se gradi otpor prema vlasti jeste da se suprotstavlja ili da se kaže da je put u Evropsku uniju neka forma, znate. Po tome ispadne da svi činioci vlasti u Evropskoj uniji ne vide u stvari ono što mi vidimo, što ja čisto sumnjam da to tako ide. Znači, opet se pokazuje da je to subjektivna ocena. Ja neću sad ulazim ovde u duele s nekim da li jeste ili nije, samo ću da pokazujem da se dosta iznose subjektivne ocene, onda ne može se dođe do realnog zaključka. Mi imamo stranku koja je pobedila sa čistim opredeljenjem, bar deklarativno i javno, da ide na putu u Evropsku uniju i onda je opet pogrešno da se napada vlast na toj, da kažem, matrici, jer ako Evropska unija kaže da je zadovoljna i da je to tako, a mi kažemo da to nije tako, narod je sklon da poveruje pre svega Evropskoj uniji, a ne ličnim osjećajima. Takođe, ovde se stalno govori o tome da su se neki rezultati izbora znali, ali da vam kažem, postavlja se onda pitanje kod običnih građana i kod ljudi koji se ne bave baš politikom, tako često, zašto su onda izbori uopšte traženi? Znači, pazi, nije to sad samo vlast tela izbori, opozicija je tela izbori i to punom kapacitetu, stalno je tražila izbore. I to kako? Na više načina. Tražila je direktno, govoreći tome da je vlast najgora, da ne može da funkcioniše, da nema legitimitet, ovo ono. A ako je zaista bilo mišljenje da su izbori, da su se znali rezultati, onda se postavlja pitanje zašto je opozicija ili oni koji tako misle učestvovali na tim izborima. Znači, nije to baš tako i kada narod gleda sa strane, vidi da tu postoje neki dvostruki rešini. Takođe, ovde je još jedna stvar oko koje se ne bi složio i onda ću u dve, tri rečenice reći šta mislim ja da možda se očekuje od izbora, jeste da je, mislim da je spomenuto da je Vučić rekao da je ovo referendum bio, ali mislim da je to u stvari bila cijela matrica izbora, nametnuto je pre svega od strane opozicije iz razloga što je prevladalo mišljenje, posebno po društvenim mrežama, da će sa tom logikom da se vlast pobedi. To se pokazalo kao jedan promašaj sada, jer se nije ništa nudilo kao alternativa. Znači, čak i oni ljudi koji možda nisu bili za vlast, a takvih ima, je li tako, jednostavno nisu hteli da se uključuju u tu personalizaciju izborne kampanje. Ono što se spomenulo i kao najava ovog skupa da su izbori vanredni, da mislim da to uopšte nije neki problem, čak mislim da u nekim situacijama to i nije loše. Znači, ako se sećamo, neki se sećaju, vjerojatno stariji od mene, da su nekada bili i češće izbori u Italiji, 50. 60. 70. godine, ja se mislim da ćemo složiti da to je demokratska zemlja, iako se to nekima ne sviđa, sad kad ja to kažem prvo, pa se smeje, ali to tako. Političke turbulencije ponekada traže reakcije, a mi smo imali, nije u svim zemljama isto tako, postoji nacionalni temperament pa se tako i oslikava to kako da se, kada se održavaju izbori. Bolje je kada reakcija ili nezadovoljstvo građana ili bilo šta prođe kroz izbore, pa se tu napravi relaksacija, nego da doživimo, ne daj Bože, Makedoniju ili Crnu Goru. Ja se nadam da to niko ne teži tome, u stvari ubeđen se da niko ne teži tome. Imali smo, znači, realno lošu medijsku situaciju, imali smo s jedne strane dominantnu vlast, s druge strane imali smo opoziciju koja je pokušavala da sruši vlast na vrlo loše načine, stalno projektujući da je ovde, da vlast nema legitimite, da niko ne bi glasao za nju kad bi bili izbori i onda su se izbori desili. Mislim da su izbori uvek društvena relaksacija, sada svi vide nekako stanje, neko je zadovolje, neko nije, ali uvek donesu neku promenu. Mislim, to moramo da kažemo da su ipak promene neke se desile. Nerealno je čak i bilo, i to je među građanima isto bilo dosta komentarisano, mislim bar ono što smo čuli svi, da o diktaturi i o tome da je dugo na izborima vlast koja nema legitimitet i recimo napadi su stizali od vlasti koje je recimo u Vojvodini 16 godina, to je duplo više nego što je bio Milošević na vlasti. I to je pravilo sumnju, ja opet kažem, ne želim da iznosim konačne zaključke, samo govorim moja zapažanja o kojima možemo poslije da raspravljamo. Znači, šta nam donosi ova vlast buduća, nova, koju već možemo ili tako i da naslutimo? Znači, dve stvari su bitne, unutrašnji i spoljni plan. Što se tiče spoljnog plana, znači, i kampanja sama je bila izbalansirana. Ovde je već spomenuto da ima raznih struje u okviru vladajuće koalicije, što je u principu, ja mislim, veoma dobro. Mi kao jedna zemlja koja se nalazi ovde gde se nalazi, u stanju u kojem se nalazimo, zaista moramo da balansiramo
između svetskih sila i ne trebamo da namećemo rešenja. Mi smo to pokušavali u prošlosti da nametnemo rešenja i ne mi budemo ti koji ćemo da govorimo šta je svetskim silama potrebno, pa smo na jedan ili drugi način stradali ili loš ili jači ili manje, ali nekako smo uvijek stradali. Mislim da je ovde da je nekorektno da se spominje, da se kaže recimo deo birača koji je glasao zbog toga što je možda rusofilski, da kaže da se to zaostali i kako je već rečeno. Mislim da je to prilično ružno. Mi imamo, nama su jako bitni odnosi s Rusijom zbog tih praktičnih stvari, a to je, znači, kao što je ovde spomenuto, ali ne u pozitivnom smislu, već u pozitivnom očuvanju Kosova i Metohije, Republike Srpske, Srebrenice i tako dalje, i tako dalje. Ali isto tako nam je važno da imamo dobre odnose s Evropskom unijom. I sad ovo što ja kažem, to je nekim ljudima smešno, zato što njima ne znači puno kada ja ovo što sam rekao, ali većini građana to znači i trebalo bi, ja samo pozivam da se, ako pokušava da se napravi neki balans sa vlasti, mora da se priđe narodu, da vidi šta narod zaista misli, a ne da se govori ono kako bi mi želeli da bude. Što se tiče evropskog puta, ja sam ponovo rekao, malo pre sam rekao da ne ponavljam, i ovde je bila neka projekcija da kaže da iako stranka raste, poverenje u Evropsku uniju pada, to nema veze sa vlasti. Imali smo i vlast koja je bila, da kažem, više eurofanatičnija, pa je poverenje u Evropsku uniju padalo samo iz razloga što taj put Evropsku uniju nosi određene probleme. Znači, neki ljudi su spremni da se time nosi, neki nisu spremni, ali to ne znači da mi zbog toga treba da odustanemo. Znači, ono što je još donelo u unutrašnjem planu jeste, to su, i time ću završiti, jeste da, i mislim da, to jako, da je to dobro za demokratiju, da imamo nove više političkih partija u parlamentu, što će ipak doneti neku dinamiku i teraće vlast da malo drugačije se ponaša i drugačije da razmišlja, što jeste, jel tako, dobro, i levica i desnica svako na svoju stranu, znači sad da ne ulazimo želje ko bi šta više želeo da bude, ali ono što će vjerojatno izazvati reakciju, što ja mislim da bi moglo da se desi i bolje, jeste, i što nije tako dobro, jeste da smo sve vlasti koje su gubile vlasti, koje su odlazile s vlasti, na neki način su bile kažnjene neulaskom u parlament svojevremeno sa desne strane Demokratska stranka, sa, da kažemo, umerene strane ili centralne strane nekada, ne Demokratska stranka, izvinjena, Srpska radikalna stranka, posle Demokratska stranka Srbije, svi su nekako izašli iz parlamenta i doživjeli su neku promenu, pa se na ovaj ili onaj način vraćaju. Ne slažem se s nekim da treba da se vraćaju, ali ne ulazimo sad u to. Mi imamo sad situaciju da jedan stožer okupljenja opozicije koji bi trebao da bude, jel tako, jeste Demokratska stranka, nije nikada bila kažnjena za ono što je loše uradila i ušla je u parlament i to sprečava neku katarzu te stranke i dolazak na vlast novih ljudi u okviru stranke koji bi možda promenili nešto u Srbiji. Hvala. Hvala. Zoran Stojiljković, Snežana Šantić, pa onda Srećko Mihajlović, Branko Radun i Đorđe Vukadinović, to je spisak do sada prijavljenih, Nataša Vučković. Dakle, izvolite, profesore Stojiljkoviću. Prvo moje izvinjenje što ću ja negde oko pola jedan morati da odem, ja sam i ovo pretamburao da bih bio ovoliko, jer i došao sam ovde zato što vas smatram svojim prijateljima i s vama delim poziciju demokratske levice i mislim da je stvar integriteta da čovjek dolazi kod prijatelja i kad su u neugodnom opozicionom statusu. Druga stvar, ja ću svakako gledati da dođem i 9. maja kada je najavljen, mislim, organizaciji FES-a jedne holandske grupe istraživača i stručnjaka i razgovor o tome šta su danas u Srbiji levica i civilno društvo, jer mislim da je to isto deo naše odgovornosti. Nemam nameru da dužim i da govorim o svemu i svačemu, to bi potrajalo jako dugo. Dozvolite mi samo da na početku snažno podržim i potenciram ono što je Vesna Pešić rekla u uvodu i što mislim da treba da kaže svaki čovek pošteni sa integritetom koji je na javnoj sceni. Prva stvar je da su ovo bili potpuno nepotrebni izbori sa stanovišta interesa građanki i građana Srbije i da su to treći, čini mi se, Đorđe, izbori koji su odlučeni pre izbora, decembar 2000. 2014. i ponovo 2016. Druga stvar, to bi se u Mladenovcu verovatno rekli kakvi izbori, takva i kampanja. Ovo je kampanja bez ikakve saznajne vrednosti i tematske dubine. Mi na fakultetu radimo već treći put neko istraživanje
javne politike o izbornoj ponudi, govori se o raznovrsnosti, o merljivosti izbornih obećanja, o preciziranosti ponude sa stanovišta i resursa i rokova. Ja mislim da ćemo biti u teškoj nevolji da ovde kažemo šta smo mi kroz kampanju saznali o obrazovnim, kulturnim, medijskim ili bilo kojim drugim politikama ili o merljivim obećanjima sa, recimo, resursima koji to mogu da ispune i na polju ekonomije i socijale, što je za građane i građanke Srbije najvažnije. I treća stvar koja je elementarna, to je svako ko ima ozbiljne namere da učestvuje u javnom političkom životu, pogotovo u ovoj izbornoj utakmici, mora da vrši skrupuloznu analizu konteksta, odnosno izborne tražnje i izborne ponude, znači toga šta jeste realni profil biračkog tela i šta jeste ono što je konkurencija. Prosto je ovo reakcija na kolegu Lutovca koji je dugo bio u istraživačkim organizacijama. Naravno da vrednosno istraživanje pokazuje da je među pristalicama SNS-a više pristalica planske nego tržišne ekonomije i mnogo više evroskeptika pa i evrofoba nego oni koji su evrofilični. Ali prosto politika i odlučivanje na izborima ide i nekim drugim putovima i mislim zaista ako Demokratska stranka misli da izađe iz ove neugodne situacije, ona se mora vratiti sebi i ovim ozbiljnim studijama. I moje sledeće dve poruke će biti relativno neprijatne prema mojim prijateljima. Prva je, pošto mislim da se u to nešto razumem, sticajem okolnosti, molba da ova priča o timu za analizu izbornih rezultata preraste, da to ne bi bila politička retorika, u tim za istraživanje i promenu partijskog izbornog zakonodavstva. Ona je blago rečeno ponižavajući se stanovište demokratskih standarda. Nažalost, kao stranka vlasti ili parlamentarna stranka i demokratska stranka je svojevremeno podržavala ovu vrstu zakona u kojem je pristup novcu, javnom novcu, krajnje nejednak i jako stimuliše parlamentarne i najveće stranke, prosto vam onemogućuje da sa javnim sredstvima budete uopšte prepoznatljivi biračima u nekoj izbornoj kampanji, čak i ako ona idealnija. Medijska prezentacija i uslovi, strukturne pretpostavke, fer ponašanje u kampanji. Ja mislim da je to razlog zbog čega ja više o Srbiji nisam spreman da govorim ni kao o izbornoj demokratiji. Kompletno je izborno i demokratije. Izborne procedure, ovaj biznis sa potpisima, problem da vi tražite od nekoga onoliko potpisa koliko mu treba glasova ili nešto manje da uđe u parlament kad se radi o manjinama. Kratkoće izbornih rokova u kome vama između proglašenja izbornih listi i raspisivanja izbora nema ni dve nedelje. Pa ja ne znam ozbiljnu stranku ili poziciju koja time neće da se bavi i to da stavi na svoju političku agendu. Znači, prva stvar je da se ne bavimo onim što su manipulacije ili ne bavimo samo ono što su manipulacije izbornom danu, kojih je uvijek bilo, nego da se bavimo strateškim razlozima. Strateški razlozi su i mene neka vrsta osustva slobode volje u izbornom procesu i ovi dokazani ili gotovo dokazani sa ozbiljnim insinuacijama slučajevi u kojima direktori velikih javnih preduzeća ili gradonačelnici vrše pritisak na zaposlene u javnim preduzećima i ustanovama. To nije monopol samo SNS-a, da budem precizan, ali on to doveo do savršenstva u nekoj vrsti totalne kampanje u kome nema rizika, pravo je Vesna, nema nikakvog rizika. Ja samo želim rezultat i cementiranje vlasti. Znači, prva pretpostavka je da se uopšte neko bavi ozbiljno ovim stvarima je da uradi nešto na ovoj promjeni. Demokratska stranka je bila u krugu stranaka koje su bile parlamentarne stranke, među dve, tri vodeće i nesrazmerno dobijala novac do sada. To što se zaigrala 2012. sa finansiranjem, to iz tih problema ne može da izađe ni dan danas. I ovo je nokaut. Kao i 2014. toliko ima novca da može da dobije rezultat. Nećemo o tome valjda dalje da kumujemo. I druga stvar o kojoj hoću da govorim, prosto je utisak u javnosti. Sve ovo što je na tom evropskom okviru ili okviru post vlasti, post oktobarski iz 2000. godine, je gubilo neku specifičnu
političku agendu ili osebujnost i da je prosto u traganju za nekakvom poziciju. Ja bih vas molio da malo razmislite o tome da put ka evropskim integracijama je put sa alternativama, sa mogućim različitim ishodima i da ne papagajšemo kako je to, jer je to tu vrstu mantre preuzela vlast. Nego da vidimo koja je to alternativa ili okvir u kome mi to vidimo. To nije svaki aranžman koji postoji, svaka priča koja postoji u Evropskoj uniji. Ja pri svemu ovome onako sa potrebom da me podrži nekom vrstom poverenja, gledam u Natašu Vučković, ona jako dobro zna, nju ja sad, ne samo ona, ali nju sad napominjem, da je u okviru evropske socijaldemokratije jedan kritički evropski koncept koji govori, može to da se prepozna u konkretnim politikama, da budem kratak, da vrednosti uokviruju nečiju politiku, a da ta politika uokviruje tržište. Demokratska stranka je stranka koja u jednom trenutku rekla tržišta koliko god moguće, a intervencija koliko se baš mora. Da li je to koncept za 2016. godinu u Srbiji, da li se sa tog koncepta može razmišljati o nekom širem jedinstvu, alternativi i strateškoj drugačijoj politici? Razmislite sami. Zahvaljujem. Hvala. Da kažem da imamo novine od kad se nalazimo u ovom prostoru. Ova debata, ovaj razgovor može da se gleda na live streamu preko sajta Fondacije Centar za demokratiju i preko Udruženja novinara Srbije, pa pozivam da oni koji nas prate postave i pitanja preko Facebooka i Twittera, naš hashtag je DPF. Pomogu još jednu rečenicu, pošto si sad rekao, molim vas, u to spada i promjena izbornog sistema njegovog osnova. Ovaj sistem je potpuno nepopularan, zato što omogućuje potpunu dominaciju partijskih oligarhija nad onima koji su predloženi. U okviru proporcionalnog sistema se on može personalizovati, postoje varijante, ljudi hoće da glasaju za nekoga koji ima ime i prezime, to unosi i unutar partijsku dinamiku i demokratske stranke i srodne stranke moraju da razmišljaju o tome kako će se demokratizovati unutrašnji dizajn, jer neko ko je oligarhijski fokusiran ne može da da neki doprinos demokratiji, to je, mislim, elementarna stvar. Hvala. Razmislite o tome kako će ići na alternacije, na to da mogu da postoje zajedno i različite stanovišta i šta je moguće usvojiti od prakse preliminarnih izbora. Hvala. Gospođa Snežana Šantić je iz Udruženja penzionera opštine Stari grad. Da li za vas dobra vest što ćete imati predstavnike penzionera u parlamentu? Ne, naravno da nije. Naravno da nije. Ja, eto, čim sam rekla da sam predstavnik penzionera Starog grada, na Starom gradu ima 25.000 penzionera od 60.000 stanovnika. Dakle, mi smo ubedljivo najstarija opština u Evropi. I prosek starosti je 52 godine, ništa slavno nisam rekla i ništa dobro nisam rekla. Govorit ću nešto što je bilo do 24. i nešto što je danas od 25. Jel? Do 24. imali smo stravičnu manipulaciju medijsku penzionerima. Rečenica da vam neko smanji penziju, a onda da vam se zahvaljuje zato što ste se žrtvovali, a da vas niko to ne pita, oduzima vam osnovno vaše pravo. Ja sad samo govorim o penzionerima, uopšte neću govoriti o ostalim strukturama, jer ja živim sa 25.000 penzionera i živim sa Udruženjem sindikata penzionera Srbije, koje se oformilo samo zbog toga da bi imali još nekoga ko će da tuži Strasburu, ovu državu, zbog ovog zakona, takozvanog zakona o privremenom smanjivanju penzija. Dakle, govorimo o nečemu što je neprekidna kampanja i mi vidimo sve vreme da je premijer sadašnji, bivši sadašnji, već ne znam kako da ga nazovemo, neprekidno u kampanji i neprekidno se on pojavljuje. I ono čime možete da manipulišete kad su penzioneri u pitanju je upravo to. Znači, računa se na kategoriju ljudi vrlo ranjivu, neću da govorim o deci, govorim sad o penzionerima, ali govorim o 1.760.000 ljudi od kojih sigurno mi da izdržavamo oko 3 miliona stanovnika Srbije sa našim penzijama. I sada kada vi 760.000 ljudi dođe u situaciju da mu se smanji penzija i sve vreme čujete na televiziji
Da, naravno, vi ste ti koji ste dobrovoljno to dali, da nas nikad niko nije pitao, da čak ne možemo ni osnovna prava u državi da ostvarimo zato što nam PIO fond nije uputio rešenja o smanjivanju penzije. Jer vi dok ne dobijete rešenje ne možete da se žalite. Nego smo probali da drugim načinom to uradimo, pa smo onda otišli u Strasbur, žalili se Strasburu, oni su nam vratili naravno našu žalbu zbog ovog zakona, rekli su iscrpite sva pravna sredstva. Stiglo do Ustavnog suda, Ustavni sud odbije inicijativu i kaže iz ekonomskog razloga. Dakle, pitate, tu je profesor Kovačević, doktor Kovačević, koji zna što znači iz ekonomskog razloga, a pitate Ustavni sud da li je ustavno i da li je po Ustavu da donesete jedan takav zakon, da oduzimate ličnu svojinu, to je naša svojina, penzija je naša svojina, mi smo je stekli, odvojili. S jedne strane je to manipulacija na taj način, s druge strane je to jedan antagonizam koji se pravi među penzionerima. Jer ako vi imate milion penzionera kojima nije smanjena penzija, a onda oni kažu naravno vama i treba da bude smanjena penzija, imate više od 25.000, jer kako ja imam 15-16, a vi imate 40-50 ili ne daj Bože malo veću penziju, bez obzira što ste učili škole i bez obzira što ste i tekako zavredili tu penziju. I onda vam dođe predsjednik jedne partije, a ja znam da će sad gospodin Stojljković tu da kaže tako je, Savez penzionera je formirao PUPS, on je u pravu, pre mnogo godina se to i desilo, ali nisu penzioneri PUPS i to je ono što nas izjednačavaju. U ovoj kampanji je bilo jako ružno to što su čak pokušali iz PUPS-a da disciplinuju nas penzionere, da disciplinuju predsjednike udruženja penzionera, da ako ne uđe u PUPS, oni će da ih smene. Vi nemate pojma kako je to bila jedna bespoštedna i beskrupulozna borba. Mi smo na svojim leđima ovdje na Starom gradu to osjetili, jer su oni došli i tražili da se, to što ću ja da se smenim manje više, ja sam samo prva među jednakima, ali da kompletno udruženje penzionera, dakle svih 25.000 penzionera mora da podrži PUPS i da ljudi pišu izjave koje ovdje imam, koje liče, moram sad da vam kažem, ja naravno ne pamtim informiru, ali pamtim rečenicu 2 godine ko priča, 3 godine ko sluša. E, mi smo bili u situaciji da nam neko tamo kaže, znaš, vas, odnosno PUPS je neko ko govori protiv penzionera, a onda mi koji to slušamo treba da budemo isterani iz jednog saveza. Savez penzionera, kao i sve udruženja penzionera, je nevladina organizacija, humanitarna, ne politička, podlačim, ne politička, ali smo došli u situaciju da moramo da se opredelimo. Ono što smo navodno dali dobrovoljno 41. pa ne znam, valjda 918. 41. ne bi baš znala da vam sve nabrojim to što smo navodno dobrovoljno dali. Došli smo u situaciju da onda premijer ide po gerantocentrima i to se zna po kojim gerantocentrima tačno, gde su tačno ljudi koji su iz PUPS-a tamo postavljeni i da onda se zahvaljuje penzionerima za to što su dali penzije. Niko nas nije pitao, naravno to. Onih milion penzionera kojima nije smanjena penzija, a u isto vrijeme im povećan porez kao i nama kojima je smanjena, povećane su kirije, povećana je struja, sve to je povećano, to nema nikakve veze. Ali radna mesta, naravno njima nema nikakve veze, jer oni sad misle u strahu, ja imam puno penzionera koji kaže predsjednice, ja ću da glasam ponovo, jer on može da mi ukine potpuno penziju. E to je ta vrsta straha i manipulacije. Jer ako neko može jednim potezom pera da smanji penzije, pa nije to 10% nego mnogo više, on može jednim potezom pera da anulira te penzije. I to je strah, elementarni strah koji oni imaju. I nemojte da mislite da ja preterujem ili ja sa njima živim svaki dan. Ja slušam od njih šta znači nemati pare za lekove, šta znači onaj privid koji hoćemo da damo deci i unučićima, da kao oni, njima ćemo dati ono što ne možemo sebi da priuštimo, pa ćemo, ako se napravi bolji ručak, prvo ćemo dati deci i unučićima. To je inače u mentalitetu našeg naroda, ništa novo, naravno, nisam rekla. To je ta vrsta manipulacije koju imamo sve vrijeme prema penzionerima. A da ne pričamo ono 10. 25. smanjenja cena, sve to. I sve vrijeme se tu vrti ta priča oko toga da sad na izborima bit će nam bolje. Pitala sam moje penzionere, molim vas, samo mi pokažite nekog u vašem okruženju ko se zaposlio za ovo vrijeme od kad su nam smanjili penzije, ili je rečeno smanjujemo vam penzije zato što će biti otvarana radna mjesta za vašu decu. Niko nije mogao da mi pokaže nikoga, niti da mi kaže. Nije to samo u Beogradu, ne govorim u Beogradu, govorim o čitavoj Srbiji, jer to disciplinovanje nije samo beogradska priča, nego je disciplinovanje penzionera i udruženja penzionera u čitavoj Srbiji se to dešavalo.
Pre izbora, dakle, imamo tu vrstu manipulacija nama i na taj sentiment udarenje. Znate, onda, deco, glasajte za predsednika, kaže oni, reći ću ja detetu, glasaj za Vučića, vidjet ćeš, on će otvoriti radno mesto. Biti predsednice, tamo je otvoreno, neka firma strana je došla i otvorila 180 radnih mesta. Niko nije rekao da je to u Besanijskoj zoni i niko nije rekao da će ta sredstva posle toga da se vrate tamo negde gde treba, da se vrate odakle je to. Ali to i nije cilj. Jel je cilj samo da penzioneri kao populacija koja je disciplinovana, koja pamti drugi svetski rat, koja pamti sve pogrone ovog naroda, koja je u ostalom izgradila ovu državu, pa te nije moglo ni da se okreći do sad ono što smo mi izgradili, i oni naravno mnogo stariji od mene, da oni glasaju na ovim izborima. Šta očekujemo posle izbora? Pa ništa. Ništa ne očekujemo posle izbora, zato što očekujemo, eto sad, smanjili su nam toliko penzije, ne daj Bože da nam smanje još, pa onda ne daj Bože još da ostanemo bez penzija. Negde je Radulović rekao u ovoj svojoj kampanji da dok je bio ministar, bila intencija da penzija bude svima linearno 200 eura. Ne daj Bože. Ne daj Bože, ali i to je jedna od opcija od koje se bojimo. Dakle, stalno dobijamo različite oprečne informacije. I uopšte vam ne govorim ništa o politici, jer na nas u ovoj državi, osim kada su izbori i kad treba da glasamo i kada je ovako zakon kojim treba da nam se uzme, a mi sigurno znamo, ima među nama izuzetno kvalitetnih ljudi, izuzetnih stručnjaka, niko nas naravno ništa ne pita, jer mi smo penzusi, tako nas i tretira ova država. Znači, mi znamo da postoji drugi resurs iz koga se moglo to sve izvući i znamo kako izgleda i radna akcija i znamo kako izgleda volonterski pravi rad, ne po ovom zakonu, nego onaj pravi rad kada mi to hoćemo jedni drugi da pomognemo. Sve to znamo, ali niko nas u tome ne tretira. U ovoj predizbornim danima šta očekujemo? Znamo da je PUPS iz jedne opcije SPS-a prešao u SNS da bi zadržao svoje pozicije. Mi znamo da je PUPS jedna interesna grupa, potpuno interesna grupa, i to su ljudi koji su uvek oko vlasti da bi sebe zadržali tu na tim pozicijama, nas niko ništa ni ne pita. Tako da, šta očekujemo? Kad razgovaram sa penzionerima, znate kako, prvo je ono, ajde da su mi deca i unučići dobro, pa eto da poživim sad koliko mogu da poživim, pa eto to malo penzije koliko mogu da izdržim sa tom penzijom, da mi taj život, eto, takav bude kakav bude. Ne očekujemo nikakve velike stvari, jer mi tačno znamo da i ovo je bilo samo cementiranje vlasti ove sada kakva je, i imamo i dalje latentan strah, i nemojte da mislite da će nas to napustiti, da će biti još gore za nas. Očekujemo taj Strasbur, ako nam se jednog momenta smiluje neko u ovoj državi, kao što je Ustavni sud, da nam odgovori na našu ponovnu inicijativu za ukidanje ovog zakona, da će možda Strasbur da nam pomogne. Ne daj vam Bože državu gde vi morate da idete u beli sve da tražite svoja prava. Hvala. Hvala. Srećko Mihajlović, Branko Radun, pa Đorđe Vukadinović i potom Nataša Vučković i Maja Sedlarević. Opozicija će sada da sedi na obali Siona i da plače, ili na obali Beograda na vodi. I to je njena sudbina i to je njeno ponašanje od 2012. godine na ovamo, ili, ajde da budemo malo komotniji, od 2008. godine. Kuda ide Srbija? Srbija ne ide nigde, Srbiju vode. I pitanje je ko ih vodi. Da li je to slepi vođa, ili za vođom ide slepi narod, ili su slepi i vođa i narod, ili možda niko nije slep, nego posmatrači svega ovoga što nam se dešava. Zašto vanredni izbori? Mnogo nagađanja, a stvari su jednostavne, i Lutovac je pomenuo jedan od razloga koji je gola činjenica. S tim što nije bila reč o produžetku vladavine za dve godine, nego za nešto više. Jer Vučić je dobio ove izbore, dobit će još jedne izbore, ali one tamo neće dobiti i njegova vladavina se završava kao i one dve prethodne vladavine nakon 12 godina vlasti 2024. Sa ove dve godine on je taj ciklus zaokružio.
i nije hteo da rizikuje ne gubitak ovih izbora, nego onih, onog trećeg ciklusa koji nam sledi. Drugi veoma važan razlog su lokalni izbori. Kadrovska struktura naprednjaka je takva da bi bez njegove pomoći mnogi lokalni izbori bili izgubljeni. Ovako su se pod oreol ili areal ili onu senku koja ide na svece podvukli mnogi, da ne budem grub, slabi ljudi na lokalu i dobili te izbore, i to je bio Vučićev cilj. Šta nas očekuje? Bitne su tri stvari. Prvo, nastavak partokratske i antiinstitucionalne vladavine. Mi takvu vladavinu imamo u ovoj Srbiji od 1990. godine sa manjim ili većim intenzitetom. Ona je jača nego u kasnom socijalizmu. U kasnom socijalizmu iz 80. godina vi ste mogli da budete i rukovodilac u privredi, a da ne budete član partije. Ajde, pokušajte danas da budete iole značajniji rukovodilac, a da niste član partije. Ne možete se ni zaposliti. I ona čuvena anegdota da i baba Sera u WC-u u parku mora biti član partije je bliska istini. Drugo, nastavit će se antiradnička politika i antisindikalna politika. I treće, nastavit će se desničarenje svugde gde god oni procene da je potrebno, a valjda da bi bili u skladu sa politikom Evropske unije, gde je desnica takođe na vlasti, što stalno zaboravljamo. I ovde smo se uskladili i približili Evropi, a to nam je neophodno, kažu, zbog privrede. Kaže se, nema debate. Činjenica, nema debate. Ali zar smo mi očekivali da će Vučić da nam pravi debate? On je izbegao ono što je bilo uobičajeno i standardno, da sa svojim političkim protivnicima ulazi u debate na televiziji. Ali šta je sa javnošću? Šta je sa javnim intelektualcem? Šta je sa akademskom zajednicom? Zašto su svi ćutali? I odjednom smo se debata setili kad je stvar gotova. Na osnovu čega je Vučić dobio izbore? Naveo bi četiri momenta koja su ključna. Prvi, autoritarni narod je tražio vođu. Autoritarni vođa je našao svoj autoritarni narod i mi imamo njegovu apsolutnu većinu u parlamentu, što je bitno. Nije bitno da li će imati većinu biračkog tela, što može da bude relevantno u slučaju referendumskim izborima. Drugo, Vučić i naprednjaci imali su potpuni monopol nad državnim institucijama. I to je bilo očito i vidljivo čak i u toku izbornog dana. Treće, hegemonija nad medijima. Nije on u svojim rukama imao sve medije, nije imao u svojim rukama internet, ali nije ni opozicija. Ona kao da se plašila interneta i društvenih mreža. Možda i s pravom. I četvrti, to je već rečeno, on je imao beskrajne količine novca, s kojim je mogao i da kupuje ljude i da radi ono o čemu je Snežana pričala i još mnogo čega što se još uvek ne zna i što opozicija neće moći da otkrije. I moram da kažem jedan detalj vezan za opoziciju i za sve njene slabosti. One su bile tolike da u mnogim mestima oni nisu imali ljude ni za biračke odbore. I kad vi dođete dotle da tu vrstu kontrole toka izbornog procesa ne možete da napravite, onda je stvar poprilično gotova. Dakle, završavam sa onom početnom
rečenicom možemo da sedimo na obali Beograda na vodi i da plačemo do sledećih izbora kada ćemo ponoviti sve ovo. Hvala. Hvala, gospodine Radun, izvolite.